Pa Rado, dobar dan. Ajde pre nego što krenemo na ova pitanja koje smo svi došli, da krenemo vezano za koncert pesmom Kroz vreme. To je nešto što, eto, obeležit će jednu epohu vremena da ćete vi, mladi izvođači, pevati numere vaših starijih kolega. Tako da, kakav je osjećaj pevati, imati koncert, a ne pevati svoje pesme? Užasan. Šalim se. Ja to i ne doživljavam sad kao neki koncert, više kao neki omažnim nekim starim pesmama. I inače, hvala ti za ovo Mladi. S obzirom da mi godine od ove godine počinju brojem 4, ali da, u poređenju sa tim nekim starijima, da, možemo da se osjećamo još uvek malo mladima. Imala sam težak izbor i još uvek nisam odabrala koje ću pesme da pevam, pošto vi znate da ja zaista mnogo volim te stare pesme i sa njima sam se i takmičila kroz Zvezde Granda. Nisam mogla da se odlučim, pošto su mi koleginice pokupile neke moje omiljene pesme od Silvane. Ja sam kriva jer nisam na vreme poslala svoj neki repertoar, tako da one već pevaju Silvanu, Draganu i onda je meni ostala ovamo neka Vesna Zmijanac, Nada Topčagić. To je super isto, da. Nije to loše uopšte, znaš da ti kažem iskreno. I žive su sve će da te gleda iz publike. Znaš šta mi je žao? Žao mi je što recimo nisam stigla da završim, što je, mislim, jako čudno da je nešto nisam stigla da završim, što sam obećala. Imala sam jednu novu pesmu koja je baš u tom ruhu, koja zvuči kao, ne znam, Noćas mi srce pati, ili to već nešto što pokušamo da oživimo i jako bi dobro došlo to veče za promociju, recimo, takve pesme koja je nova, a zvuči kao stara, a moja. Ali eto, šta je tu je. Da li ima nostalgije? Kako se osjećaš? Da. Ima nostalgije nevezano za ovaj koncert. Imam nostalgiju svaki dan za mojim prošlim životom. Šta znači prošli život? Pa sve što je bilo juče, prekjuče, prošle godine, pretprošle, što se neće vratiti i ovaj dan isto. Ja malo sam počela da razmišljam o filozofiji, o prolaznosti života, smislu svega i tako. Ali je to zato što sad ide, rekla si već 4? 40, aha, nije mi dobro, da, od ove godine. Još malo strah od godine. Pošto imamo prilike da vidimo da fenomenalno izgledaš. Pa, da vam kažem, možemo i sebe da zavaravamo. Ali ne možemo da živimo 300 godina. Mislim, ja možda izgledam kod imam 20, ali ipak je to 40. Ne mogu sebe da prevarim, niti mogu da produžim. Mada možda pitam ovog Gatesa ili tamo te što muljaju s tim genima i šta rade, pa da malo nešto daju neku inekciju za produženje. Ali rekla ih da nisi pristalica estetskih korekcija i zahvata. Ništa na sebi nisi promenila. Kako me master hvali. Pa nisam zaista. Jesam ja malo radila, ne mogu da kažem, pre 7 godina botoks. Ali mi se ne sviđa moj izraz lica, ja sam navikla da to stalno nešto karikiram, da mi bude pokretno lice i ništa drugo od toga nisam radila, osim zuba, naravno. Rado, ja moram da te pitam, da li ima nekog dečka? Kako on to lepo pita? Pa bre, ne. Pošto lepa devojka kao ti ovako ne mogu da verujem da si slobodna. Ne možeš da veruješ da imam nekoliko ovako lepa, jel? Može i to, samo očekujem odgovor. Pa, slobodna, ko je slobodan? Da li smo mi svi slobodni? Da li zapravo živimo u nekoj slobodi? Šta je slobodan život? Da li imaš dečka? Ako da idemo na tačno. Pitanje je jednostavno. Šta je za koga sloboda? Znači ima neko. Da. Mislim, ne. Ne, nego ja sam jednostavno jedna žena koja je zauzeta. Zauzeta sam, da. A da li si zaljubljena, Rada? Pa kako vam deluje? Deluješ nam zaljubljena. Pa neka bude tako. Ali Rado... Bitno da sam srećna. Ali odlučila si da kriješ svoj privatni život od očeva. Yes, tačan odgovor. Ali ne kriješ svoje mišljenja, što smo mogli da vidimo na Twitteru, to jest današnjem X-u. Otkud to da si podržala Milicu Pavlović, jer je to zaista izazvalo velike burne reakcije, kako i ljudi na Twitteru, tako i Jelena Krleuša. A tek si se pomirila s Karleušom? Pa ne znam šta bi bilo, majke, da. Si da. svađa sa njom. Mislim da bi uradila to opet sada kada si videla kako je to reakciju izazvalo. Verovatno bih. Ja moram da vam kažem iskreno da je Milica jedna od mojih baš dobrih drugarica. I nevezano za to, ja sam i sa Jelenom dobra, mislim, izmirena. Čekaj, je sad sve u redu ili? Jeste. Čuli smo se znate vi mene, ja ne volim bilo šta sa kolegama da ostavim nedorečeno ili da ostane na tom nekom polju javnog samo delovanja i javnih mreža društvenih, nego lepo broj telefona. Ti si pozvala Jelenu, tako? Naravno. I kad se javila, kako je to izgledalo? Ne, nisam je pozvala, poslala sam je poruku jer možeš da se javiš, hoću da ovo rešimo i onda to je
završilo se srcima, ajmo da tako kažemo. Koliko je trajao taj razgovor? Pa ne, kratko, vrlo kratko, zato što nije ona, zapravo ona mene nije ni uvredila i nema razloga da se ni ona vređa, mislim da je skapirala onako sa svoje tačke gledišta gde može ona biti u pravu, naravno i sa svoje vizije, ali je problem u tome što se ja u tweetu, to jest nije problem, nego sam ja mnogo pametna, pa se ja u tweetu nisam se uopšte obratila njoj, niti sam nju jednom prozvala, samo sam vas malo kritikovala, zapravo je ne zato što vi niste ljuti na mene, zato što ja vas kritikujem, a ne nju. Da, ja sam se samo našla, to je postavila na mirično mesto i mislila sam kako bi meni bilo krivo da je recimo neki moj frizer, kompozitor, tekstopisac, šminker, stilista ili neko ko je u mom timu napisao nešto nekome, a da ja to ne znam. Znači, ja ne mogu da znam šta neko od njih, niti imam pravo. Naš estradni posao se svodi, i ako ćemo tako, saradnik. Šta je saradnik u estradi? Evo, krećemo u filozofiju. Šta je saradnik? Ja tebe angažujem za jedan projekat i platim te. Da li si ti moj prijatelj, da li imam pravo da te pitam za mišljenje, da ti ulazim u DM, ni šta kome pišeš, ali onda kada mediji objave naslov Radin frizer napao, ne znam, Draganu Mirković, rekao je to i to, onda to zvuči da ja huškam mog frizera, mog saradnika i da podržavam to. A mnoge tvoje i rade, zato to tako i zvuči. Pa ko huška da huška? Ja ne huškam nikog, tako da sam se ja samo iz tog razloga, kako da kažem, zaštitnički postavila. Vidi, ajmo opet moja izreka, ne laje kera sela radi nego sebe radi, tako da ja sam se postavila na mirično mesto da se ogradim i da se u budućnosti, kada se možda nešto tako eventualno desi, ne bi novinari, odnosno medijski naslovi bili upreni protiv mene, jer to je jako opasno, pozivaš pogotovo u toj vreloj situaciji fanove druge strane da te pljuju, da dobijaš neke poruke kakve ne treba. A kako bi se ti osjećala, evo, Karleuši je obrisan, deaktiviran kako god Instagram, kako bi se ti osjećala se tebi to desilo? Možda na Instagram, ti si aktivnija na Twitteru. Kako bi ti to... Pa ja sam svuda aktivna, mislim, podjednako. Čak na Twitteru možda i najmanje. Na Twitteru jednom u 6 meseci kažem, ali kad kažem to onda stvarno kažem. Sve ništa slobodno možemo, nemoj da brinemo. Pa tek smo počeli. Rado. A da li se Milica zahvalila, to da pitamo za kraj, da li se Milica zahvalila na podršci? Jeste, ali mi je isto tako rekla, molim te, nemoj zbog mene da se sa bilo kim svađaš, da navlačiš na sebe neke komentare, ali ja prosto imam 40 godina. Tako da znam vrlo dobro šta radim, zašto radim i na što sam spremna. A samim tim znam isto tako jako dobro kako se postavim prema nekome da ne mogu da dobijem za uzvrat ni pljuvanje, ni uvredu, ni nepoštovanje. Jer ja sve poštujem i nikom ne vređam. Da li si ispratila Beoviziju? Sad ćete me napasti, nisam, ali nešto pomalo na tom Twitteru što uhvatim, šta se, pitajte me, ne znam, super, njih sam, zato što njih dosta postavljeno na Twitteru i svi su oduševljeni njima i mogu da ti kažem, čula sam taj neki refren, boga mi pevaju dobro i onako ima to nekog smisla. Imaš neki osjećaj, šta misliš ko će? Maja Nikolić, naravno. Šalim se. A super je Majče i Maja i Mimi, vidim da su njima najviše priča, ali ja stvarno nisam ništa poslušala. Rado, reci mi ovako, privukla je dosta pažnje tvoja izjava da si lepa kao Angelina Jolie. Odakle crpiš samopouzdanje i da li si onako kao Ruška Jakić ujutru sebi dobro jutro lepotice, ogledalce kao Keba? Da li je to taj fazon? Pa taj fazon je. Otprilike taj fazon. Odakle crpiš samopouzdanje? A tako se rodiš. Da. Tako se rodiš. Jednostavno rodiš se sa jednim kompleksom više vrednosti i onda ne, to je to, takvi smo kakvi smo. Ja sam od uvek nekako i mentalno i fizički i teritorijalno i patriotski isticala sve svoje mane, vrline, koliko da se neko možda tome smejao, rugao, da je neko bilo gospode, kao ne može javna ličnost pevačica koja se predstavlja u najboljem svetlu da se vozi na traktoru. Ja nikada nisam razmišljala o nekom tom lošem efektu, odnosno o negativnim komentarima. Koliko su te pogađali, da li su te uopšte pogađali ti negativni komentari? Bilo nekad negativni? Kako ne, pa vi znate, svi smo mi na tim društvenim mrežama, svi sve pratimo, barem ja, pošto sam devica, sve. I odgovaraš. I odgovaram, kad stigne. A stvarno nekad nemam vremena, ali hoću da uđem u razgovor i hoću baš da pitam i zanima me, znaš. Nije da me zanima da se iznerviram, nego pitam se dokle. Dokle, kad će ljudi shvatiti? 20 godina pričam jedno te isto, ne, nije me sramota i neće mi nikad biti sramota. Da li ti je žao što Milan Stanković nije deo ovog koncerta?
Meni je žao što Milan Stanković Meni je žao što Milan Stanković nije deo estrade. Znači, ajde koncert manje više. I juče baš razmišljam, u nekom trenutku gledam Odjevnu špicu. Ne, nije Odjevna špica Beovizije, to nije Beovizija, ljudi, pogrešno si mi rekla. PZE, sad pa ću ja da pogrešno pričam. PZE, da. Gledam Odjevnu špicu i razmišljam, tu fali jedna ličnost u revijalnom delu, zna se ko bi privukao najviše pažnje, tako da je meni žao, jer vi sami znate da je on zvezda. Gledam njegov Instagram, poslednja slika objavljena 2020. Zamislite, poslednji post na Instagramu je objavljen 2020. godine. To je 5 godina i dalje se tekstovi o njemu, ja to znam, vi svi to komentarišete, tekstovi o njemu se jako čitaju, sve vezano za njega, pa negde i za njega i mene, se jako čita, a čoveka nema. Mislim, nije aktivan. A da li će ga biti? Malo se najavljuje neki njegov povratak. Videla sam i ja to, ali ja stvarno ne mogu da vam kažem ništa. Zabranjeno mi je. Rado? I da hoću, ali ne mogu. Reci mi ovako, govorilo se o tome da li imaš ti duže noge ili tvoja koleginica Sneki. Ona je nedavno rekla da je osigurala svoje noge. Da li bi ti osigurala noge ili neki drugi deo tela? Ajde, urekni me. Zato što ste to svi pričali, duge noge, lepe noge, Brenas, neki, ja se skrljam sa vrnjačke banje, sa one bine i umalo da više korak ne napravim. To ste svi vi krivi. Ali ja moram da se vratim. Ja sad moram da pitam, čim kažeš Pa nisam, ali znaš kako? Si išla nekada te zaštite od tih vražbina? Ne, može Bog da me zaštiti, niko više. Ja moram da se vratim na ono moje pitanje šta bi radila sa tebi ugase društvena mreža. A ja to nisam ni odgovorila. Ne. Pa ne bih voljela da se to desi. Moram da kažem iskreno, ja dobijem stres i šlog kad se obriše neka pesma sa YouTube-a koja recimo nije bila na mom kanalu. Mislim, ne znači to ništa. Evo recimo meni je obrisan spot od nekih 20 miliona pregleda za Smorane planine pesmu, jer je neko, ne znam, sa DM Sata ili već ko imao problem sa ne znam kim. I obrisana sam ja i moj spot. Jer ako zbog neke tuđe svađe, nešto, prosto, ne znam šta je bilo, ti to znaš bolje. Jednostavno ne znači mi ništa jer meni je u klubu i dalje svi pevaju tu pesmu i znaju je, ali lepo je kao neki portfolio. Znači ono kad imaš nečem kao da se pohvališ, nekada su to bili brojčano tiraži CD-ova, ali sada pošto toga više nema, svi se merimo po tim nekim brojkama na YouTube-u, na Spotify-u i tako dalje i onda kad ti to neko izbriše, može malo da te poljulja, ali opet malo se vratiš sebi kad uđeš u klub, svi dalje pevaju tu pesmu, ali nisam za to brisanje i ukidanje ličnosti. Moram da ti pitam, ko ti je utrljao te šljokice? Jako lepo, nema nigde fleka, nema ništa, neko se baš potrudio. Sama. Sve trljam sama. Da se vratimo na Jelenu Karleušu i Milicu Pavlović. Opet? Da li misliš da će se pomiriti i da li ti je Milica možda nešto rekla što mi ne znamo, eto što bi mogla da nam otkriješ za Jelenu Karleušu, da li joj je krivo, da li joj je kontaktirala, da li... Evo sad ću ti kažem, sve smo se mi ispričala i ja to ne bih otkrivala, jer da otkrivam takve stvari ne bi bila ja, niko ne bi imao poverenja u mene, ovako da sam sa svima dobra i svi mi sve pričaju, sve tajne znam, ali ništa nikome ne pričam. Da li baš negativno ili pozitivno? Moram da kažem nešto samo vezano za sve to. Ja sam i na Twitteru nastavila neke moje komentare i nisam se zaustavljala. Mislim da će se pomiriti iz jednog prostog razloga što svako ko zna Jelenu jako dobro, zna da ona nema lošu dušu i nema lošu nameru i uvek može da povuče reč. Znači uvek možeš sa njom da razgovaraš. To je jako bitno. Znači nije neko ko te kao izbriše, precrta i više nikad ti ne javi, bar ja imam takav odnos sa njom. A zašto, šta misliš, zašto je ona to morala javno da tebi odgovori na taj tvoj tweet i... Pa čak i napisala da se vratila na Twitter da ti ne bi bila... Hoće da mi uzme leba iz usta. Znači i na Twitteru. Tamo nema šalim leba. Se, nema leba, master, bravo, to si odlično rekao. Ne, pa dobro. Zašto? Ne bi da, mislim, ne znam. Imala je potrebu da prokomentariš. Hvala.